Stvaranje interaktivnih sadržaja, priča, crtanih filmova i igara, pravljenje tradicionalnih igara od papira, figurica, kartica i kockica, pobudilo je dosta interesovanja kod najmlađih Šapčana. Lepo druženje, a stečeno znanje ih osnažuje da u svetu igara, pa i računarskih, postanu i autori, a ne samo potrošači. Predavač Ranko Trivković zadovoljan. Ja držim radionice raznih vrsta za klince besplatno, uglavnom ovde u Startitu, u širom Srbiji u stvari. Ovde u Šapcu smo imali prošli put radionicu Scratcha, uvod u programiranje. To je nešto što oni već rade u školi, ali s obzirom na to da su časovi jednom nedeljno, učiteljica požela da prosto dobiju neko još dublje i više znanje, tako da smo radili s njima na najnovije verzije Scratcha, neke nove stvari. I onda smo odlučili da ova radionica danas bude napredni Scratch, to jest da se klinci upoznaju sa nekim dubljim tajnama programiranja, kako da naprave sve bolje i bolje igre. Popodnevna radionica je malo drugačija, netipična. Naime, ne koristi se računar uopšte. Radionica se bavi zapravo stvaranjem igara i ispitivanjem toga šta je igra i kako možemo igre da dopunimo, da ulepšamo, da napravimo neke naše, po našem ukusu. Tako da uživaju i jednom i u drugom, vole da programiraju, da prave neke kompjuterske igre, ali vole i da malo razmisle o tome šta je suština igre i kako da naprave neke svoje stvari koje žele, tako da sam ja veoma zadovoljan sa njihovim radom. Besplatni kursevi znače najmlađim Šapčanima. Učesnici, među kojima su i Uglješa Kuzmanović i Ognjan Sekulić, žele da budu uspešni programeri. Ja sam 6. razred u Stojanovoj školi na Letnjikovcu i ovo mnogo znači za programiranje, pošto bih da budem baš uspešan programer i da naučim nešto više o Scratchu. Zato sam i došao ovde. Čujemo da si već uspešan. Šta to već znaš? Pa znam mnogo toga u Scratchu, da pravim igrice i tako. Došao sam ovde da naučim da programiram igrice i napravio sam juče moju prvu igricu Mačka moj Miša i sad je drugi ja unapređujemo i učim ovde da programiram i da pravim igrice. Koliko je lepo biti ovde za vreme raspusta? Mnogo lepo, pošto kod kuće mi je jako dosadno. Ovde imam, našao sam i neke drugari, neki su mi drugari iz škole i tako. Startit centar Šabac našao svoje mesto. Besplatni kursevi za decu, lep način da ispune vreme, ali i da mnogo toga korisnog nauče.